Ja ti to obećam. Obećavam ti. Idi spavaj u izolaciju, viš kako ti je posplina u fulu. Može. Ne, već spavat ću. Da, snaći se ja. Da, da. Koja sam ja budala, jeve ti. Da, da. Koja sam ja budala. To nema u pički, matine. Ja volim vraga čačkati. Hoće da se kurva, gospodine, da vidite kako proze veliki jebač. Razumeš? Ja se kurva. Ovako, mlađo. Ovako, razumeš, druže? Onaj se zajebo. Ovo ima priliku da gleda. E, sad izvolite. Jebi ga. A ja te vidim, ja neću puštat loptu da budem više s tobom. Šta trebam sam? Ti meni dolaziš na krevet. Šta je? Ti meni dolaziš. Ja tebi dolazim na krevet. Ja legam svoju stranu kreveta. Ti si došao. A daj, ti bi se sad ulovila za bilo koju slamku. Nema veze. Što sam ja sjeo na krevet. Što si došao? Što mi štipaš? Što mi brišeš suze? Koje su ti to fore? Pljuš mi u facu. A da mi ne radiš ovo? Ti meni, pa e, zato ću da ti radim. Može sad, eto, i u pravu si. Treba da budem surov, da ne spustim loptu sekundu. Tako je. To treba. Tako je. Treba, znaš šta treba. Tako je. Izolaciju ne možeš. A mogu. Zna se ko se pokoči. A znaš da mogu. A ne bi... A ti znaš da ja mogu sve. A ne znaš. A to si shvatio. Čekaj, mogu. Mogu. Onda neš moći u sobu. Drago mu jebati. Negdje ne možeš jebem u maj. Došao ovdje se kurči. Sad ćeš ti. S kim si našao? Ja sam veći mangu po tebe, ti to mora ti bude jasno. Ali ja priznam. Ja se jajarama tako rešao stvar. A ja priznam da si veći mangu, nemam problem s tim. Nemam problem. A ne možeš u izolaciju. A kako ljudi može, ona nije potrčila. A vidiš da mogu. Evo uđem. Šta je sa posteljinom? Šta si napravila? Dobro napravila, ja idem kod Akice. Ne ideš, ajde, pa tako. Ja ću leći kod nje. Ne, leći s tobom. Dobro. A ne mogu, ovdje polila, ovdje. A Miki, šta da radim? Da bi pljuš u facu. Drugo mjesto. Na koje drugo mjesto da budim 50 ljudi tamo? Majo, aj molim. Mija, za koliko će to otprilike da bude gotovo? Tvoje. Aha. Tvoje glava i sve. Ok.